Meštani Malog Kriveljak kod Bora, koji žive u neposrednoj blizini rudnika Cerovo, doživjeli su neprijatno iznenađenje kada su im bašte i njive osvanule prekrivene talozima mulja. Naime, usled pucanja cevi hidrotransportnog sistema ovog rudnika, samlevena ruda izlila se u reku, ali i okolne oranice. I do sada je, potvrđuju ljudi koji ovde žive, bilo manjih ekoloških problema, ali sada su već ozbiljno zabrinuti za svoje i zdravlje domaćih životinja koje čuvaju. Koške ne mogu da izađu da pasu, ovce mi pasle tu juče, sad sam izveo tamo u brdo gore, vezao sam. Niko ništa ne zna da li sme u stvari da, koliko je to otrovno i štetno. Kako mi možemo i dalje da živimo u ovakvim uslovima i kad nam je sve oštećeno i znači nema života, nemamo više od čega da živimo ovde. Sa druge strane, u RTB-u Bor, u čijem sklopu posluje rudnik Cerovo, tvrde da su odmah počeli sa saniranjem štete, a da pulpa koja se izlila nije otrovna. Pulpa koja je ovde iscurila je jedna mešavina usitnjene rude i vode koja se putem tog cevoda transportuje u flotaciju Veliki Krivelj i tek tamo se u flotaciji dodaju hemikalije, reagensi koji služe za prerude rude. Dakle, ova pulpa nema ništa od tih hemikalija, reagenasa koji se koriste u procesu proizvodnje. Sve nadležne inspekcijske službe već su uzele uzorke vode i zemljišta i zvanični rezultati biće poznati za nekoliko dana, a RTB Bor će postupiti u skladu sa njihovim uputstvima. Bor, Saša Stojičić, Televizija Pink.